Vinari danas slave Svetog Trifuna. Jesu li zadovoljni? Gde su vina iz Srbije u odnosu na okruženje i svet? Da li smo na putu da postanemo regionalna sila, kako to povremeno najavljuje predsjednik, i da li se već sprovodi plan o ulaganju 300 miliona evra u vinogradarstvo? Razgovaram sa jednim od najpoznatijih srpskih vinara, Miom Radovanovićem, vlasnikom vinarije Radovanović, koji nam se javlja iz svog vinskog podruma. Dobroveče, gospodine Radovanoviću. Najpre srećna slava. Dobro večer, pozdrav. Hvala vam. Odmah evo pitanje. Vi se dugo bavite ovim poslom. Da li možete da nam kažete, jeste li zadovoljni razvojem vinarstva? Koliko u Srbiji sad ima ozbiljnih vinarija koje bi mogle po kvalitetu da pariraju, budu konkurentne na domaćem i na međunarodnom tržištu? Ja sam među prvim vinarima u Srbiji 90. godine, kada je bilo jako mali broj, to su bili hrabro krenuti iz one industrijske proizvodnje u tu neku malu privatnu porodičnu proizvodnju vina. To je vreme gde nije bilo ni uvoza i bilo jako teško. Danas vinari Srbije, to govori o njihovom broju, preko 400 registrovanih vinarija su ovog trenutka u registru vinskih proizvođača. Da li smo sila? Još ne. Ali to govori o tome da je ovo područje Srbija sa svojom tradicijom i istorijom u vinogradarstvu na nekom dobrom putu. U početku to je bila samo lična inicijativa. Razvijali su se proizvođači jako sporo. Teško je bilo probijati se na tržištu kao neko ko dolazi posle velike industrijske proizvođača, ali očito da je bilo uspeha u tome. To govori, naravno, da su naša vina već primećena, to da imamo kvalitet, imamo. Nismo neka velika sila u vinskoj proizvodnji, odnosno na okruženje, ali možemo da izađemo na crtu vinarima u regionu, da se takmičimo, da dobijemo medalje, da pobeđujemo, što je naravno... Kažete da vi izvozite. Mi smo pročitali da se vina... Neko mora sačekati. Evo ja ću. Pa i... Da. Evo, izvoz... Prvo region, to je neki prvi izvoz, onda nešto je Evropa, ali je zanimljivo da je Amerika nešto krenula i meni je jako bilo drago da sam vidio vina na Aljasci, u nekom restoranu, Australija, ali očito naša najbolja prodaja je ovde u Srbiji. Naravno, Beograd je gde smo mi neko započeli, odakle se širila ta vinska kultura i naravno tu vinsku kulturu naravno prihvataju i ostali gradovi. I mislim da je ona, zahvaljujući nekim entuzijastima koji su pravili emisije, festivale o vinu, ljude koji su bili željni da probaju nešto više od onog što je ona klasična industrijska proizvodnja i da su mi skrenuli pažnju, naravno i stranci koji su dolazili u Beograd i pošto su oni već i neke donista koje u stvari žele da probaju, a šta bi probalo kad je ono što je najdostupnije, to je hrana, to je vino i mi smo naravno na taj način skrenuli pažnju i to je izazvalo jedno širenje vinske kulture i podizanje vinograda i razvoj novih vinarija. Postoji to predubeđenje da su visoko kvalitetna vina roba za bogatu klijentelu. Da li su domaća kvalitetna vina pristupačna samo, bolje platežnima ili svima? Nisu svima. To je negde kad moji prijatelji koji su nekog srednjeg sloja ili prosto prijatelji su prijatelji, znači je dostupno, a neka vina su, kažu, samo mi možemo sebi da priuštimo u nekim posebnim prilikama. I to je tako i u celom svetu. Ne možemo, cenu vina više ne možemo da definišemo kategorijama. Mi smo svedoci tome da imamo po nekim marketima koje dolaze preko lanaca
distribucija koja dolazi iz inostranstva, dakle veoma niske cene vina. Mi negde, naravno, uvek pokušamo da ocenjamo naše vina, da upoređujemo koliko je to objektivno, pristrasno, ali nekad mi su ubeđeni da su naša vina u toj kategoriji bolja. Ne možemo proizvoditi vina kao što se nude u nekim lancima, zato što su nam, sve ostalo nam je možda skuplje, subvencije, države tamo, to ne znamo dakle šta i kako dolaze, ali ako ih probamo i onda budemo nekom by testingu da ne znamo šta probamo, ne prođu baš tako dobro. A jel mislite da bi trebalo promeniti taj odnos ukoliko je podatak zapravo tačan, da se trenutno 60% više vina uvozi nego što ih ima u prodavnicama naših domaćih? Znači, kad ode bilo ko u radnju, on tamo vidi pregršt vina za koje najčešće ne znamo ništa o njihovom kvalitetu. Dakle, šta je preduslov da se promeni taj odnos i da li ga je uopšte potrebno menjati, ako je tačno da je 60-40 u korist vina iz izvoza? Mislim da je to tu neki odnos. Znamo koliko je potrošnja po glavi stanovnika, koliko je naša maksimalna mogućnost da proizvedemo. Znači, jedna Srbija koja je neki 70 godina imala blizu 100.000 hektara, sad je negde ispod 20.000. Znam da je iz regiona značajan, a da su vina iz sveta zastupljena, naravno onim kategorijama jako visok kvaliteta, gde su cene samo za one koji baš imaju dubok novčanik, do onih običnih, ali to i mene nekad zbunuje. Zato vidite šarenilo etiketa, vidite lepo spakovanu na vina i pitate se da li je to stvarno realno nešto da to košta 2-3 evra ili više, pošto cena vina nije ograničena, imate od par evra do par stotina evra ili do par hiljada evra, tako da je vino jedan proizvod koji u stvari nikako ne može da ga definisite po cenovnoj kategoriji. Svako će da bira neko će u stvari da se odluči po preporuci, neko će da bira lepu etiketu, neko će da bira, ali mislim da se kod nas već proizvođači negde definisali šta je koliko vredno i da svi mi uspemo, nije to velika proizvodnja, ali uspemo da opstanemo na ovom tržištu i da još odolevamo tim nekim vinima koje dolaze iz sveta u nekoj kategoriji. Ali to vas i pitam zato što... Koje bi se možda predstavlja do negde 5... Dobro, jesu li vam pomogle kvote za uvoz vina iz Evropske unije? Ono što smo mi čitali jeste da je samo 2020. jedna trgovina za nekoliko dana uvezla 140 šlepera vina bez carine, po ceni od 80 centi do, ne znam, 2 evra. I da ste praktično imali nelojalnu konkurenciju iz Evrope. Da. Jeste, to se desilo. Znamo da su bile kvote koje neko povukao, onda su drugi uvoznici, naravno da bi napravili širu lepezu i kvaliteta vina, ostali uskraćeni. Mislim da se to negde promenilo i da to nije bilo prosto normalno, jer je ta vina koja su dolazila, mislim da je njihov kvalitet bio nešto što je vjerojatno bio primamljiv po ceni, ali smatram da je vinska kultura je nešto što se tek kod nas razvija i moramo u stvari da probamo da umemo da ocenimo vina. Naravno, ovog trenutka znamo više nego pre neki 10-20 godine kad smo počinjeli i kad smo drugačije imali odnos prema vinu. Ali smatram da su te kvote bile jako pogrešna priča, da nismo mogli da smo isforsirali jednu priču o vinima koje su negde došla, neko koje je mogo da uveze i onda je on zatvorio. Koliko znam, to se danas malo promenilo. Vaš Cabernet bio je proglašen za najbolje vino 2020. Vi kažete, vinarstvo je stalno traganje, upravo u tome jeste draž. Kako se dolazi do tog najboljeg vina, a kako se potom taj nivo zadržava?
Do najboljih vina se dolazi tim radom. Evo, 30 godina ovde nekog neprekidnog rada i razvoja. Mislim da je prvo to ideja, da je priča o čovjeku stvaralcu, o porodici. I u svetu su, naravno, porodični vinari je nešto što je uvek iznad. One dižu kvalitet vina, a to znači da postoji domaćin čovjek koji, u stvari, ima ideju, prenosi je na svoje generacije. Vinova loza je proizvod koji traži dosta truda. Trebate godine od toga da zasadite do berbe, pa tek do dobrog vina. I to je proces koji znate, da ako neko poželi, kaže ja sad želim da budem vinar, malo će da se oklizne na toj priči, zato što je vinarstvo jedna ozbiljna, naravno na našim nekim uslovima, klime, zemljišta. Mi ne možemo svake godine da proizvedemo velika vina. I pomodarstvo. I ne može biti pomodarstvo. U sjajnu godinu, gospodine Radovanoviću, imali smo prosečnu. Pošto znam da vaša proslava još traje, da inače dodeljujete i književnu nagradu svaki dan ove godine, neću vas više zadržavati. Hvala vam lepo što ste odvojili vreme za naš program. Čuli ste Miodraga Miju Radovanovića, govorio je za Pregled dana.